Pričali smo prošle nedelje, bavili smo se ovde sa pitanjem ekskurzije i tim pitanjem ko u stvari vozi našu decu. Počele su kontrole, rezultati tih kontrola su, pa najmanje što možemo da kažemo, neslavni. Uklonjeno je 6 autobusa i 6 vozača za koje je procenjeno da nisu u stanju da našu decu voze na ekskurzije. Deco! Jer mami te brzo vozi, a? Deca vole brzu vožnju, a na ovu filmsku rečenicu se svi vrlo rado nasmejemo. Međutim, ono što je saobraćajna policija pronašla u kontroli vozača i autobusa kojima naša deca putuju na ekskurziju, nije ni malo smešno. Ono što za sada znamo jeste da je kontrolisano nešto više od 7000 autobusa, 6 vozača isključeno iz saobraćaja zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, 6 autobusa isključeno iz saobraćaja, od toga 4 nisu imala odgovarajuće pneumatike, što spada u teže prekršaje. Procentualno gledano, 12 neispravnosti na 7000 pregleda i nije tako mnogo, ali je pijani vozač van svake sumnje dramatična činjenica. Ipak je vredno pomenuti da smo na teritoriji Pančeva imali vozača koji je zatečen sa 1,15 promila alkohola u organizmu, za njega je propisana kazna od 6 do 20.000 dinara, pored toga za prevoznika od 60 do 600.000 dinara. U želji da saznamo ko i kako pre policije kontroliše vozila i vozače, pitali smo prevoznike. Jedino su u Beogradskoj lasti bili spremni za razgovor s nama. Za razliku od privatnih prevoznika, oni rade već 70 godina i redovno kontrolišu i vozila i vozače. A pred polazak na dečju ekskurziju sleduje im vanredni pregled. I upravo to je nešto što daje dodatnu sigurnost da vozilo koje izađe i vozi tu decu, da kažem, da li po Srbiji ili po Evropi, je sigurno u stanju potpuno tehničke ispravnosti. Što se tiče alkohola, redovno se sprovode i alkotestovi i tolerancija je nulta, a to vozači dobro znaju. Naša unutrašnja kontrola sprovodi redovne i vanredne alkotestove, tako da pogotovo kad krene letnja sezona, kada su učestalije i ekskurzije i redovne sezonske linije, tad su ti i pregledi, ta testiranja redovnija, tako da mogu da se pohvalim da zaista nemamo tu vrstu problema, ali da kažem, ta pravila ne važi samo za vozače, već za kompletno sve zaposlene u lasti. Pošto je zakonom propisano da profesionalni vozači uopšte ne smeju piti alkohol, stav ove kompanije prema vozaču koji eventualno bude uhvaćen s minimalnom količinom alkohola je jasan. Otkaz momentalno po, da kažem, ugovoru radu, to je, da kažem, i napisano i jasno, da kažem, napomenuto da u slučaju bilo kakvog, da kažem, promila alkohola u krvi se momentalno uruči otkaz. Pošto su ekskurzije još u toku, saobraćajna policija skreće pažnju školama da na vreme pozovu policiju u kontrolu vozila i vozača, na šta su obavezni po zakonu. Ta obaveza je najkasnije 48 sati pre polaska. U složenom lancu organizacije ekskurzije su vozači, prevoznici, turističke agencije i škola. I dalje je otvoreno pitanje ko je sve u tom lancu i koliko odgovoran u slučaju da se nešto loše desi.